Prvomajski. Može neko da klimne glavom da me čuje? Eda jaja. Ajmo ovako. Ovdje imamo... ukoliko nikad niste vidjeli, ovako izgleda Tmux. Ima L2, da kažemo, taba. Ako pogledate skroz dole, vidite da se jedan zove NVim, drugi se zove Fish. Fora je u tome da kada pokazujem editor, onda je u ovom NVimu ili ti NeoVimu, a kada pokazujem kako se to kompajlira i kakav je output, onda će biti u ovom Fishu. Fish je jedan od shellova, ne morate koristiti taj, ali prilično je lijep. E sad, ukoliko koristite Slang, da, ja sad pretpostavljam da vi imate C++ kompajler kod sebe i da ja ne moram ništa da vam objašnjavam oko instalacije. Kako da proverite ako imate ovu komandu i kažem ovako no input files, to je cool, ili eventualno ukoliko ovako ukucate, sad ja sam na FreeBSD-u, ali ako ste na Linuxu, ovaj G++ će skoro pa istu komandu izgenerisati. Ono što radi FreeBSD je da pride prišljamči verziju ovog kompajlera na kraj, pa onda ovdje imamo G++9, a na Linuxu će biti samo G++. Ukoliko imate ovako nešto, znači da vam kompajler radi, ali da mu niste dali dobru komandu, što je u redu, zato što mu nismo rekli šta da kompajlira. E sad, ako napišete jedan, ovo je najkraći C++ program koji realno ne radi ništa, ali ćemo proći malo kroz to šta je, zašto baš ovako, šta ovo znači int main return 0. Kad kažem ništa ne radi, to je poprilična laž, zato što radi ispod vode nevjerovatnu količinu stvari kojima se mi nećemo sada baviti, to će biti na nekom kasnijem predavanju. Šta se to sve dešava ispod vode, zašto to tako se piše i ostalo. Za sada možete da smatrate da svi programi moraju da imaju ovaj int main. Int je jedan tip podatka, zapravo broj. Ako se sećate onih celih brojeva prirodnih, jel, kako to već ide u školicama, ovo je ceo broj, int je ceo broj, od -2 na 31 do +2 na 31. Što znači da je on 32-bitan, zašto nije 2 na 32? Zato što ima i minusa i plusa. I to je, ako ste ikada vidjeli da program se završi abnormalno, on u stvari vrati objasnit ću editor za sekund. Mislim, ovo što Boca pita za ove brojeve je malo čudno, ali objasnit ću za sekund. Ono što mi ovdje radimo, ako program vrati iz maina 0, to znači sve je cool, sve je dobro prošlo, da smo mi uradili nešto ovako, na primjer return 1 ili return bilo šta, samo da nije 0, došlo je do neke greške. E sad, aj za sekundu da se vratim na editor. Vidite da levo od kursora mi piše
broj linije, a ovi brojevi, sad, ajde ja ću sad nagenerisati malo linija, čisto da bude jasno šta se ovdje događa. Ovo se inače zove, kako se zove, nije ni redno brojanje, nije ni ništa, nego je neki hibridno brojanje. Šta to znači? Ako pogledate, evo sad ovaj int main mi je na 13. liniji i sve ove linije, sad ne mogu da pokažem prstom, a ako pomerim kursor promenit će se, na gore idu ovaj brojevi i na dole idu brojevi. Šta to zapravo znači je da od trenutne linije, na primjer 12 linija gore je početak, 21 linija dole je kraj. Ništa specijalno, samo za Vim to poprilično znači, zato što mogu da skočim 10 linija na dole, tako što kažem 10 i slovo J, i on je sad skočio na tu liniju. Ja čak ne znam ni koja je ona redno, dok ne skočim, i onda mi on kaže da je 23. To je jedan, onako, kako bi rekao, lakše je editovati u Vimu ukoliko vam brojevi idu ovako, tako da nije ništa specijalno. E sad, ja ću ovo ovako da iskompajliram. Šta ovo znači? Prvo je C++, jel, kao komanda, onda mu kažem koji input file i sa minus o pa hello mu kažem output uradi u file koji se zove hello. Pa ja onda imam ovako, jel, hello cpp i hello sam. Jel. Kad sam rekao ništa se ne dešava, jel, vidite da se u 22 kilobajta ništa ne dešava, to je poprilično mnogo za ništa, ali jednom ćemo doći do toga šta to ništa stvarno znači. Ako pokrenem ovaj program, stvarno se ništa ne dogodi, međutim, mogu, pardon, ufišuje ovako dolar status, ukoliko koristite skoro pa bilo koji drugi shell, onda je ovako, a fiš vas upozori, da li ste možda mislili status, ipak, jel? Tako da ako koristite bash shell, C shell, šta god već, mislim da je dolar upitnik, da proverite koji je status programa koji se zadnji pokrenuo. Sad ajde da vidimo da to stvarno radi, ako ja, evo, ajde, ne znam, ovo postavim na 3, na primjer, ponovo mi to iskompajliramo, pokrenem i kažem echo status, on će reći 3. Međutim, samo malo upozorenja, ako ponovo pokrenete, reći će 0. Zašto? Zato što je za ovaj drugi eho, prvi eho, zadnja komanda koja je u stvari uspjela. E sad, ako malo bolje pogledate, ja imam ispred ovog eho, prvi eho ima crveno, crveni dijamant, levo od sebe, drugi eho ima zeleni. Mnogi shellovi znaju da postave prompt u odnosu na, to se zove exit kod posljednje komande, pa tako znam da mi je nešto riknulo ili nije. Sad, ajde mi ovo vratimo ipak na nulu, pošto time ćemo se baviti. I sad, ono što obično bude, ako ovo nazovemo nultim programom, više test da li vam compiler radi ili ne, nego pravim programom. Prvi program je obično Hello World, koji treba ovako da izgleda. Hello World, kažemo, ajde evo, znak urnebesa i završimo komandu. Ovo neće raditi. No.
I hoću da vidimo namerno, znam da neće raditi, ali da se mi upoznamo sa greškama i šta to znači, jer iz mog iskustva programer se najviše bavi greškama, a ne programiranjem, nažalost. Drugo na listi je Stack Overflow, treće je Google, a četvrto je tek program. I sad vidite da on kaže ovdje, ja ne znam ni šta je STD, a kamoli ovaj COUT. Šta to realno znači? Da, pardon. Ako pogledate, sad mi je ovaj dijamant crven, znači nešto je riknulo i uz malo sreće ovaj C++ kao executable mi je javio šta on to ne voli u vezi mog koda i jel exit kod je 1. Ono što on zapravo ne voli je što mu ja nisam rekao gde se taj nalazi. Sad, ja bi trebao to da zovem std cout, a ne cout, ali za sad, aj samo zapamtimo kad imamo nešto pa dvotačka, dvotačka, nešto drugo, ovo levo od dve dvotačke se zove, jesam li? Jesam. Ovo je najčešća greška koju pravim. Da je iOS tram, a ne iOS stream. I ovdje sam nešto ukakio. Ovako. Levo od dvostruke dvotačke je nešto što se zove namespace. Desno od duple dvotačke je nešto što se zove u ovom slučaju stream. Ali ono što hoću da kažem je, najbitnije je da zapamtite da ako imate dvostruku dvotačku, najverovatnije je ono levo od toga namespace. Može da bude i nešto drugo, ali ajde da pojednostavimo. Za sada recimo da ne može. Kada probamo ovaj program da iskompajliramo, vidimo da mu je trebalo poprilično vremena i vidimo sad da nije 22 kilobajta kao onaj gore što možete vidjeti, nego sad on je nešto uključio tu još nekih 9 kilobajta nečega. I to je taj kod koji je potreban da bi se ovo našlo na našem ekranu. Ovo je apsolutni minimum jednog programa koji nešto ispisuje na terminal. Mi ćemo se u većini slučajeva baviti terminalom zato što GUI ima varijacija, kako ko hoće, ostavit ćemo ga malo sa strane i kada dođete do toga da programirate GUI, već znate dovoljno C++ da se kurčite naokolo. E sad, sve ovo divno, ali ajde da vidimo kako bismo neke promenljive, na primjer, napravili. Pa ako kažemo, evo ta promenljiva tip promenljive u ovoj liniji je integer ili ti celobrojna vrednost, ovo je ime promenljive i ovo je vrednost. Mi naravno možemo da kažemo i ovako. Ovo znači, napravi mi promenljivu p koja je tipa integer, ali nemoj dodeliti nikakvu vrednost. I sad recimo, mi nemamo pojma šta će on zapravo da ispiše kada je upitan. Ovo znamo, zato što smo rekli, slušaj, to je to je vrednost nula, ali recimo ne znamo šta će da uradi ovdje. Vratit ću se za sekundu šta ovo znači. Da sad samo verujte mi na reč da je novi red. Kao i ovdje, ovo je novi red. Ne, ovo kada mi napiše nešto nula ref ili bilo šta ref,
to je ono što moj editor meni kaže da je imam nula ili jednu referencu. E sad, ovo se malo evo vidimo dole, kaže nije inicijalizovano. To zapravo znači koliko referenci imam na tu promenljivu ili ti koliko puta ja koristim u mom kodu, u funkcijama i tako dalje. Da, moj editor malo govori više stvari nego običan editor, ali da, ovo se ne piše. Sve što je ovim... Boco, ispravi me ako grešim, mislim da je boja cijan. Sve što kaže u cijan boji, to treba da se ignoriše. Mislim na ovo. E sad, ovo nije baš cijan, ovo je svetli cijan, jel? Ako se dogovorimo da je ovo ovde, sad ne mogu editorom da dođem, ne mogu promptom, jel, da dođem na ovo nula ref, ali ako se dogovorimo da je ovo nula ref cijan, a ovo backslash n svetli cijan, znači cijan ignorišete, kao da ne piše. I sad, moj editor mi kaže neke stvari koje će mi compiler reći. Ako pogledate u dno ekrana, jel, kaže variable p is uninitialized when used here. Ajde da se pravimo da mi to nismo vidjeli i da vidimo šta će compiler da kaže. On ne kaže ništa. Zašto ne kaže ništa? Zato što ako obratimo pažnju na editor skroz dole, i skroz desno, sad ja pokazujem prstom kao da vi to vidite, ovaj mali trouglić u ovim uglasnim zagradama po warning, kaže da to nije greška, samo je upozorenje. Pa ajde da vidimo šta će ono da nam kaže za to hello. Jel? I sad ovaj P je neka leva vrednost. Sad ja slučajno znam da je ovo maksimum integera. Ne, nije, lažem, ali šta se zapravo desilo, P je ono što se kaže alocirao negde u memoriji, stavio je negde u memoriju, međutim nije postavio nikakvu vrednost. I ako je neki program trčao ranije, baš u toj memorijskoj lokaciji ostavio nešto, onda će ovo P da ima tu vrednost. Mislim da je malko drugačije ukoliko mi kažemo ovo. Znači, pre maina možete samo da deklarišete promenljive i funkcije. I sad je ovo nestalo zato što ako se ja sećam C++-a, ko što se ne sećam, sve što je van maina C++ inicijalizuje na... ako je u pitanju broj, onda inicijalizuje na nula, ili u opštem slučaju se kaže da on to anulira. I zato se onda ovdje ne buni, jer nemam nikakvo upozorenje i to je ok. Ali možemo da kažemo, na primjer, float f jednako nula, ili ajde da lupim neki broj. Striktno govoreći, ovo nije float. Inače, evo, upozoravam i ako ne koristim varijablu, a imam je promenljivu, pardon. Ono što bih ja trebao da napišem da bude baš float je ovako nešto. I onda da kažemo, ok, ajde vidimo vrednost tog floata. I... sad jel nestaće ovo nula ref, negde ga koristim, samo malo treba da update-uje, jel? Ako pogledamo, jel, stvari su onakve kakve ih očekujemo. E sada, realno možemo da napišemo ovo i ovo će da radi apsolutno istu stvar. Ali, pardon,
ali ovo nisam hteo. Znači, još uvijek će ovo biti 3. Jel, za float realno možemo da uradimo i nešto 3.1 ili jel, ovaj, ono što nije celobrojna vrednost, ali čisto da objasnim šta se ovdje događa. Kada mi napišemo ovo 3, kompajler će za nas da izgeneriše vrednost 3 u nekoj memorijskoj lokaciji, negde će to da smesti. Ovaj, mislim, striktno govoreći, može i da izoptimizuje i da kad god vidi 3 stavi 3.0, ali ajde da se pravimo da kompajler nema nikakve optimizacije. Ovo 3 će negde da se izgeneriše, to će negde da postoji. Ali ono što je, kako da kažem, zanimljivo je da ovaj broj 3 će u stvari da bude integer. Međutim, pošto smo mi sa leve strane rekli da je to float, ovaj 3 može da se konvertuje u float i onda će prvo da izgeneriše integer koji ima vrednost 3, pa će da ga pretvori u float koji ima vrednost 3.0, pa će onda da ga dodeli ovoj promenljivoj. Ovo je ono što se događa ispod vode. Jel? Mi bi realno najverovatnije trebali da uradimo ovako nešto i evo čisto da vidimo da sad to jeste neki float. Neću vam sad objasniti zašto se zove float, to je malo kompleksnije. Ovo, ali evo taj pokretni zarez radi. Jel, zašto pokretni? Možete da ga mičete levo desno. I čisto da vam dočaram kako ovo radi ispod vode. Znači imamo integer koji je i njega dodeljujemo u float i on se ovdje ne buni zato što zna kako da jedno konvertuje u drugo u letu, što se kaže. I evo vidimo, sad su sva 3 nula. Za sve je ovo divno. Međutim, ajde da pokažem još jedan tip. Ima znači i unsigned i double i long i bla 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 oko tipova, ali to nije ono što želim da vam pokažem danas. Ono što bih želeo, i sad ovo će biti greška, C++ ima tip string. Striktno govoreći, ajde ovako da kažem, ovo je string. Ovo sa desne strane nije string, međutim ovo sa leve strane jeste. Ako ste ikada radili bilo kakvo programiranje, Znači, imamo i ovako nešto. Ovo je karakter. I ajmo za početak sve da ispišemo, pa ću objasniti kako to sad funkcioniše i šta uopšte znače ovi tipovi, kako se konvertuju jedan u drugi ako vam slučajno ustreba. Mnogo ću se držati podalje od pointera danas, iako striktno govoreći mi ovdje imamo već pointer, ali je malo sakriven. Sad, ajmo stvari da vidimo koliko je ovo veliko. Evo vidite, raste na 36 kilobajta. Ovo realno ne bi trebalo da radi, ali evo radi. Zašto ne bi trebalo da radi? Zato što mi nigde nismo inkludovali string, a on ipak funkcioniše. Ono što se dešava ispod vode je da iOS stream najčešće, skoro u svim implementacijama C++ kompajlera, kad kažem iOS stream, mislim na ovo ovdje, iOS stream uključuje string. Ali ako hoćemo da budemo pravilni, ja bih to da pišem. Znači, da inkludujem string i da inkludujem iostream. E znači, šta se ovdje dešava
Samo sekundu da se vratimo. Znači, mi ovde imamo jel, C jednako C, a to realno je proizvedeno ovom linijom. Tako da imamo tip karakter i imamo tip string. Karakter je jedno slovo i u C++-u karakter mora da ide u jednostruke navodnike, a string mora da ide u dvostruke navodnike. Ispod vode ovaj string je u stvari niz ovakvih karaktera, samo da se mi ne bi lomatali sa njim kao nizom karaktera, onda je C++ da kažemo izmislio ovaj string kao tip koji ima neke lepe stvari, recimo, ajde sada da ne ispisujem sve, verovat ćete mi, ima ovo, znači kada nam treba koliko string ima karaktera u sebi. Pritom, ne znam da li znate šta je UTF-8, to je, kaže se karakter encoding, to je način da se, na primjer, naša slova, kineska slova, fora je u tome što u UTF-u nije jedno slovo jedan karakter, zato što nismo odmah mislili na sve ljude na ovoj planeti i onda, na primjer, većina naših slova, onih sa kukicama i kvakicama, je obično 2 ili 3 bajta. Jel? Ovaj C je, na primjer, 1 bajt, međutim, da sam ovdje stavio ovako, ovdje se već buni, zato što ovo nije 1 bajt, ovo je 2 ili 3 bajta, zaboravio sam, zavisi koji je jezik u pitanju, znam da su Kinezi 4 bajta po slovu, mi smo, ja mislim, 2. Nemojte me uzimati za reč, ali ovaj size ovdje će dž da računa kao jedno slovo. I onda će size da bude ono što mi očekujemo da bude ovaj size. Jel? E sad, šta ja želim zapravo da vam pokažem? Ajde da ovo sklonim. Kada razmišljate o programiranju u bilo kom programskom jeziku, najviše se zapravo bavite ono što se zove memory management. Tu su i svi bagovi i svi propusti i nesigurnosti, šta god da je program, to je u memoriji. Zato što imate, kao da imate dva tipa memorije. Program zapravo kao da razlikuje dva tipa memorije. Jedno je za instrukcije ili ti za funkcije za nas, a jedno je za promenljive. I promenljive su ono što mi očekujemo, alociraj mi memoriju i stavi neke vrednosti tamo, a funkcije se same nekako smeste u memoriju i o tome ne bih danas. E sad, na primjer, jedan od zanimljivih tipova u C++-u je zapravo u svim programskim jezicima je niz. Ali, ajde prvo da napravimo grešku. Mi možemo da kažemo, ima i niz, ali vektor je malo fleksibilniji, osim ako ne radite neku žešću optimizaciju, najverovatnije možete smatrati da je vektor u stvari niz. I vi njemu u ovako nekim zagradama, ajde ovako, morate reći ovo je vektor, zvaćemo ga v,
a vektor u sebi, kao što string ima u sebi karaktere, tako vektor u sebi mora isto imati neke tipove. Ajde da kažemo da je to vektor integera. Ovaj, i naravno ovdje mi vrišti na sav glas, ovaj, da ja nigde nisam inkludovao vektor, ali ajde da vidimo kako to izgleda kada se kompajler žali. Jel, to izgleda ovako. Kaže, koristiš vektor, znam ja da to postoji, ali nemoj, brate, mili, importuj, includuj ga, pardon, ovaj, nemoj spraviti blesav, jel, ako ti treba vektor, include vektor. I sad vidimo, prvo mi ovaj editor prestane vrištati, a drugo, kompajler prolazi. E sad, pošto mi ne radimo ništa sa vektorom, on isto ispiše kao i ranije, ništa specijalno. Ali mi možemo da kažemo vektoru, ajde ti u ovaj vektor gurni vrednost, na primjer, 1. I sad, čisto da proverimo, ovo još uvijek radi i kad se prokrene, moj dijamančić je još uvijek zeleni, znači program radi. Naravno, mi realno ništa ne radimo s ovim vektorom. Mi mu kažemo, dobro, ovaj, stavio si ti sad jednu vrednost, ali mi sa tom vrednošću ništa ne radimo. Ono što je obično zadatak na, ovaj, sa nekim, da kažemo, strukturama je da ovaj, prvo uradimo nekakvu for petlju. Ovaj, petlje su u pitanju kada su nekakve strukture, da vidimo šta možemo da izvučemo iz ovog vektora i onda mi možemo da kažemo neki integer koji je 0 na početku. Ajde, u stvari ovo da napišem pa ću vam reći šta ovo tačno radi. Vektor od, evo sad možemo malo i da formatiramo, da se igramo sa tim formatiranjem. Tako, jednako b od, dobro, i novi red. Ok, ajmo prvi red, da vidimo. Da vidimo šta on kaže. Napravi for petlju i for petlja kaže uzmi ovo j i inicijalno mu dodeli vrednost 0. Petlja se vrti dogod je ovo j manje od veličine vektora, a sa svakom, to se fancy zove iteracijom, jel, sa svakim prolazom kroz petlju ti povećaj ovo j za 1. Ovo plus plus j je ovaj, povećanje za 1. Možete vidjeti isto da se negdje piše ovako j plus plus. Ovo kada stavite ispred ovaj, plus plus, ispred promjenjive, onda nema nekih efekat, pošto ovo j++ može da vam proizvede malo čudan efekat, neću sada da ovaj, ulazim u to kakav, ali ovaj, m je ovo plus plus j optimalnije, m je ono što vi očekujete da bude u svakom trenutku. Tako da ovaj, mi ćemo pisati da je ovaj, to se zove plus plus operator, da je operator s leve strane, da dolazi pre promjenjive. E sad što smo mi ovdje ovaj, napisali? Aj zapravo da pokrenemo pa da vidimo. Mislim da je lakše kada se... Mislim, ja sam barem vizualan tip. Ovaj, i kažemo vektor od 0 jednako 1.
ovo ovde je zapravo celo ovo naše telo, ove funkcije, pardon, petlje, i zapravo ono što sam hteo da napišem je ovako. Jel? Ovako. Ovo, i samo je formatiranje u pitanju, ovo, nije nešto specijalno pametno. Mi da smo ovde uradili, na primer, ajde neki broj, šta znam, evo, lupio sam 13. I ako ga sada iskompajliramo, ono mi javi dva reda i mislim vidite gde ovo ide. Ukoliko ovaj, pušujemo u vektor vrednost, ova ovaj, petlja će imati veći broj iteracija, veći broj prolaza kroz petlju. Ono što je zanimljivo je što možemo, ako znamo unapred koje su vrednosti ovaj, koje mi hoćemo da stavimo u vektor, mi možemo da zapišemo ovo. I ovo je, ajde u stvari da stavim neke druge vrednosti. Znači, ovo radi i ovo kaže napravi vektor koji ima dve vrednosti u sebi, 2 i 23, a onda još gurni u njega 1 i 13. I onda će ova petlja zapravo da ima, ovo je u stvari size, će biti 4, zato što imamo 2, 23, 1 i 13, i onda će ova petlja da nam ispiše 4 vrednosti. E, ovako. E sad želim nešto da vam, mislim, ovo je samo kraći zapis. Ukoliko znate da će vrednosti biti 2 i 23, ovo je kraće i lepše zapis u jednoj liniji, i jel, ovaj pushback je dugačko i ovaj više linija, tako da ovaj da možete da kažete znam unapred vrednosti, stavi ih ovako. Međutim, ako ne znate vrednost, možda će ovde, ajde sad da kažem, čitam sa tastature vrednost. I onda kad pročitam vrednost, onda je tek stavim u ovaj jel, vektor sa pushback. Sve zavisi od toga šta vam treba od tog vektora, kakav je program, kako je ono što se kaže kontrola programa, kroz šta program prolazi i tako dalje. E sad, meni lično ova for petlja je malo rogobatna, i C++ ima imam zvijanje. Ja se zvijenjam. Na, tako je to kad uključiš kabel od gitare, a ne znaš ni da se uključio. For petlje u C++ može da ima alternativnu sintaksu ukoliko je ono kroz šta petlja prolazi takozvani kontejner. Vektor je jedan od kontejnera i za sad neću ulaziti u to šta su sve kontejneri, ali većinu slučajeva vektor će biti zadovoljavajući. Proći ćemo neki drugi put i neke druge druge kontejnere i zašto služe i zašto bi ovaj, a ne onaj, ali za sada vektor je jedna vrsta kontejnera. I sad kažemo ovako. Ajde pre nego što vam objasnim to, da uradimo nešto drugo. C++ ima takozvanu automatski tip. Šta to znači? To znači da ja mogu da kažem auto nešto jednako v od nula. Ok. Šta ovo znači?
Da, ok, ne koristimo ovu promenljivu, ali ovaj, to je sasvim ok. Čisto da vidimo da li se compiler buni. Cool, ne buni se ako pokrenemo isti output i sad već vidimo da smo narasli na 53 kilobajta. Šta ovo znači? Zbog ovog ovde gore, mi znamo da je vektor v vektor integera. Nije floatova, nije nekih objekata, pointera, ničeje, nego vektor integera. I ako se iz desne strane jednakosti može zaključiti koji je tip, mi onda na levoj strani možemo da kažemo auto i nas ne zanima koji je tip, kompajler automatski zna koji je tip. Sad, ako iskoristimo ovako, da kažemo nešto jednako, da bismo čisto videli šta je to, znači očekujemo, pošto je prva vrednost, ili, ajde da budem programer, nulta vrednost u ovom vektoru v je 2, onda nulta vrednost koja je 2 bi trebala ovdje da je u nešto i zadnja linija bi u stvari trebala da nam kaže 2. Ajde vidimo. E, to je to. Zašto mi je ovo trebalo? Zato što for petlja može da ima alternativni zapis, a to je uzmi auto, kako sada ga zovem, iterator, ne može, iterator je rezervisana reč, ajde, imam i to, o majku mu, duplo v. Brojač, ok, može brojač, realno nije brojač, ali ajde, evo, mogu ga nazvati, brojač. Kažemo ovako, std sort, brojač jednako brojač. Evo, ova alternativna sintaksa kaže automatski skontaj kog tipa treba da je brojač i kada skontaš kog tipa, a u našem ovom slučaju integer, mislim da može i to, ali ajde vidjet ćemo, probat ćemo. Prođi kroz sve vrednosti v ovog vektora i za svaki prolaz brojač će biti vrednost onoga u vektoru. Sada ja ne kenjam to previše, ajde mi vidimo što u stvari program kaže da je to. Vidimo da smo dobili dva ista faktički outputa za vektor i za brojač. Realno možemo koristiti, ja mislim, i naše slova, aj baš da probam, u stringovima definitivno može, to prolazi, a prolaze mi i promenljive, dobro. Idemo. Ok, radi je to. Generalno promenljive su UTF-8 isto kao i što bi mi rekli naša slova. Tako da može da se koristi, međutim može da dovede do problema, jer na primjer ima grčkih karaktera koji liče na neko slovo, međutim su nešto totalno levo. I ne samo grčkih. Poznati su slučajevi gde su ljudi iz Ebance koristili to pa dobili otkaz, tako da ne preporučuje se. Ajmo mi ipak ovo da vratimo na brojac. Ok, šta se ovde zapravo desi?
ovdje se napravi jedan integer koji se zove brojač, kao i ovdje što je j, ali jel, možda bolje da ga zovem vrednost, adekvatnije. Jer onaj gore jeste brojač, međutim ovaj dole nije, on je baš vrednost. Ako, mislim da je ovo adekvatnije. Napravi se integer koji se zove vrednost i onda kao i ovdje gore prolazi se kroz ovaj vektor i on automatski radi ovo. Ali vidite, jel, m je kraće, ja ako ovdje promijenim na float, ovo ostaje dobro, zato što auto će da uradi pametnu stvar, međutim, ajde, ovdje sad nemam nigde integer da mu kažem striktno, međutim, ako koristim ovakvu petlju, mogu ovdje da imam neki int tmp jednako v od j. Pa, ovo nije baš float može u integer da se prebaci i integer može u float, međutim, ako mi piše, ajde evo da kažemo ovdje, 13.3, ovo se neće dobro konvertovati. Pa ajde da vidimo šta to pravi. Da kažemo, nije v od j, nego tmp. E, ajde da vidimo šta on kaže. Jel, i sad vidimo u gornjoj petlji da je vektor od 3 jednako 13, međutim u donjoj je vrednost jednako 13.3. Cela poenta ovog auto je da ja ne bi morao da znam kog tipa je nešto. To će sam kompajler da skonta i uradit će pravu stvar. Ono što ja pride volim da uradim je ovo. Za trenutak ću se vratiti šta ovaj ampersand radi za promjenljivu, ali vidimo da ispisuje prave vrednosti. Kako pišemo ovo sa ovom ovako petljom, volim da je ampersand ukoliko može ampersand. On kaže, nemoj da napraviš promjenljivu na nekoj novoj memorijskoj lokaciji, nego ovo se zove referenca zapravo, nego kompajler ispod vode ne napravi novu promjenljivu, nego tačno zna koja vrednost u ovom vektoru se koristi u ovoj petlji i onda se manje radi alokacije i nema dodele vrednosti i optimalnije je jednostavno. Da, zove se ampersand. Ono što još volim, ako može ikako da se uradi, je da dodam const. To znači mi nećemo menjati vrednost nikako. Tip te vrednosti je automatski kompajler skontao i nemoj alocirati promjenljivu, ovaj ampersand kaže nemoj alocirati promjenljivu, nego u neku ruku kao da je pokazivač na vrednost, a ne da je on sam vrednost. Zašto sve ovo? U novije vrijeme, od uvijek se radi na tome, samo u novije vrijeme je bolesno dobra ta heuristika. Kompajleri imaju heuristiku da skontaju da li je tvoj kod možda mogao malo optimalnije da se napiše, pa ako jeste, on to ispod vode u stvari napiše za vas, pa tek onda iskompajlira. Neverovatna količina optimizacije se dogodi ukoliko vi koristite const gde god može. Ne bi ulazio u to, zašto? Zato što je to sad već konstrukcija kompajlera i malo je kompleksnije, ali
jednostavno fora je u tome da on tokom kompiliranja, ako je nešto konstantno, znači da se neće menjati, pa onda ga izračunaju tokom kompiliranja, a ne tokom izvršavanja programa. To je onako veoma pojednostavljeno objašnjenje. Mislim, adekvatno je objašnjenje, to je ono što se stvarno događa, međutim, šta radi heuristika, to je ludilo već. I sad ajde da vidimo, jel, trebali bismo da dobijemo isti izlaz, jel, sve ovo je onako kako bismo očekivali i vidimo da nam program nije baš nešto narastao puno, jel, još uvijek je 53 kilobajta. Najviše raste kada mi nešto novo inkludujemo. Evo, čisto da pogledamo, ima još nekih tipova. Naprimer, znam da postoji map, znam da postoji array, iako ih ne koristimo, nama compiler se neće buniti zato što otkriti da je nešto pardon, da je nešto u program inkludovano, a da se ne koristi, to je skoro pa nemoguće otkriti. Zato se kompajleri ne bune za to. Jel, vidimo da nam je program apsolutno isto radi, ali, dobro, ok. Lažem zato što heuristika kompajlera će skontati, nigde ne koristimo ova dva kao tipove, ali će on još uvijek inkludovati i tokom kompiliranja skontati da se ne koriste, pa će reći, ok, dobro, ne treba mi ovo, nemoj ga ni koristiti. Međutim, da smo mi rekli nešto ovako, sad mapa uzima dva integera, neću ulaziti u to šta je, samo hoću da zauzmem što više memorije, onako krvnički. Ne znam, napišem. Sve je u std, u namespace-u, zato je ovo sada puklo. I kada kompajliramo, vidimo da je sad ovo naraslo. Naš kompajler zna da se taj tip koristi, tako da ga nije... Engleski izraz je optimize out, a to je da optimizacijom skloni tipove i skloni ono što se ne koristi. E sad, mi realno ovo ne koristimo, mogao je on skloniti i ovo, međutim, nije toliko pametan kompajler. Mi ga možemo nekim opcijama kompajlera načiniti pametnijim, ali to prevazilazi današnje predavanje. I ono na čemu ćemo se mi danas zadržati je ovaj program. To je ono što sam želeo danas da pokažem, jer recimo ovo za auto i ovo za ovu alternativnu for petlju je nešto što obično se ne predaje ukoliko slušate, kako bih kazao, ako slušate profesore, jel, na fakultetu, obično nema pomena ovakve petlje i ove strukture kao vektor se ne pominju, nažalost. Ili bar nisu kad sam ja studirao, sad stvari se menjaju. I ovo su neke moderne stvari u C++-u, zapravo čak nisu ni moderne, ovo je iz 2003. Tako da ne možemo baš reći ni da je moderno posle 17 godina. Ali recimo ovaj konstrukt for petlje je, ako se ja dobro sećam, iz 2011. što znači da kompajleri dobijaju novije i novije standarde koji se ugledaju u nekakvoj sintaksi. Jel, mora u nekakvoj sintaksi ili možda tako što znaju bolje da optimizuju vaš kod ili dolaze sa nekim novim mogućnostima što se tiče struktura podataka koje vam pružaju neke pogodnosti, jer inače
kada odmaknemo sa ovim predavanjem, pokazat ću vam kako to C radi sa nizovima i koliko to nije zgodno. Ono što je lepo programiranje da kažemo je da počistimo za sobom i mi možemo da kažemo, ajde u stvari pre čišćenja za sobom, mi možemo da kažemo da imamo još jedan vektor. Evo neki integer. I recimo, samo smo ga deklarisali. Ako sada proverimo size, da ne ispisujemo, ovo ćete mi verovati na reč. Novi vektor.size, ovo će biti nula. Zato što još ništa nismo ubacili u njega. Ali ono što možemo da uradimo je resize vektora i da kažemo, slušaj, znam ja da ja još ništa nisam ubacio u vektor, međutim, moj problem koji rešavam, znam da će tražiti vektor veličina 10. Pa ga resizuj odmah na 10. I onda ako kažemo, ajde proveri. Novi vektor je veličina. Ne. Novi red. Sada samo zanima koliko je velik taj vektor, ne i koliko je koje su vrednosti u njemu. I jel on je veličine 10. Međutim, lepo ponašanje u programiranju je da se stvari počiste za sobom. E sad, vektor zna da počisti sam za sobom i zato ovo pomalo liči na Python, mi ne moramo skoro ni o čemu da razmišljamo. Međutim, ukoliko vam baš eksplicitno treba da je vektor veličine 0, možete da kažete resize na 0. Međutim, imamo i ovako. Clear. I sad ako pogledamo, naprostite koliki nam je. Jel, bio je 10, sad je veličina 0. Ono što ja želim da poručim ovim je da vektor kao kontejner, znači svaki kontejner, ja mislim, ima clear, skoro pa sam siguran svaki kontejner ima clear, a neki kontejneri imaju resize. Za neke kontejnere nisu, takva je struktura da nije adekvatno reći resize. Rade drugačije i onda nije u veličini fora, kako god to razumeli, tako da resize možda i nije adekvatan poziv na takvim kontejnerom, ali znamo da vektor ima resize, svaki kontejner ima clear i jedan od kontejnera je također string. Tako da string ima clear. Možemo, jel videli smo na string ovde gore, smo alocirali na nešto i sada kada kažemo, ajmo u stvari ovako, prvo vidi koliko je velik string je veličine the size. I onda kada uradimo clear, da vidimo koliko je to. Jel, kaže veličine je 13 prvo, pa onda veličine je 0. To znači da prvo imamo 13 karaktera i na kraju imamo 0 karaktera u stringu. Ovo bi
ovo bi bilo sve za danas. Ovo je, kako bi rekli, zagrebali smo površinu C++-a i šta on može. Ove, videli smo da eksplicitno nigde mi ne radimo memory management, a s druge strane da ovaj resize jako lepo radi memory management za nas, resize je clear, ove, kao i ove konstrukcije u vitičastim zagradama i da možemo da dodajemo stvari na vektore, možemo da dodajemo stvari na stringove. Zapravo ovo je validno. Koji je bezbedan. Znači možemo jedan string da dodamo ovaj, da, kako se zove, append, da nastavimo string, jel? Ovaj. Dule samo za sekund. Ovaj. Možemo, jel sad kad pogledamo šta nam ispisuje ovaj program, vidimo da ovdje je bio, jel ovo je string, a ovdje je, jel, uradio je konkatenaciju, jel, nastavljanje ovaj, jednog stringa na drugi. Ok, Dule pitao šta je sa Constom. Ovako, recimo int duplo v jednako 3, duplo v jednako 5. Ovo je ovaj, validno, jel? Mislim, između ove dve linije može da se nalazi još koda, ali stvar je u tome što ako nije const, može kasnije da se vrednost menja. Međutim, sad će se kompajler poprilično buniti ukoliko ja napišem ovo, jel? Evo, vrišti kako ne može da se, ovaj, da se promijeni vrednost. Aj se onda vidimo nekako editor to ovo izjavljuje nego šta kaže kompajler. Jel, vrišti na ovakav način. Zapravo, mene se zanima kako to radi GNU-ov kompajler. Jel, relativno je slična ovaj sintaksa, sličan output ovaj greške koji nam kompajler da. Za sad ne bi više išao u detalje sa ovim constom, kada budemo došli do optimizacije koda, nema problema, proći ćemo kroz taj deo kako const utiče na optimizaciju koda, ali za sada možete zapamtiti samo da ako promenljiva ima const sa leve strane, to znači da možete da joj dodelite jednom vrednosti nikad više, jel? Nikad više ne može da se menja. Zgodno je za neke ajde, neću ulaziti u to. Mislim da je previše ukoliko se bakćem sada šta sve const može da proizvede kao efekt. Da li postoji još koje pitanje? Šta se stringu? Jeste, sve što se zove kontejner je dinamično. Dinamičko. Ne znam, nisam dobar s jezikom. Ok. Pretpostavit ću da nema više pitanja. Hvala vam na pažnji. Vidimo se za nedelju dana.